Aleksandra Marković i bila sam na praksi iz oblasti ljudskih resursa u HR Development Centru. Smatram da me ova praksa u profesionalnom smislu i u svakom smislu oblikovala. Prilikom prijavljivanja nove pozicije, početne, da li praktikantske, da li neke juniorske pozicije, često želimo da negde usavršimo tu svoju stručnost, da teoriju koju smo izučavali na fakultetu sada primenimo negde u praksi, ali ono što nam često ne pada na pamet jeste da jednog profesionalca čine i mnogi druge veštine i karakteristike. Neki od njih su recimo kako se komunicira sa kolegama, kako se organizuju radni zadaci, kako se pristupa motivaciji i kako se ono uopšte prepoznaje, da li je unutrašnja, da li je spoljašnja i zapravo šta je sve ono što stoji iza tog profesionalizma i stručnosti koja se demonstrira ili klijentu ili kolegama. Mislim da je HR bilo najbolje mesto za moje prve karijerne korake zato što je to jedno sigurno okruženje gde nisam imala strah od svog neznanja i svog neiskustva na početku karijere, gde nisam imala neku bojazan da li ću postaviti neko glupo pitanje i slične stvari od kojih početnici negde možda zaziru. Tako da slobodno mogu da kažem da iz HR-a, osim što izlazim kao neko ko jeste unapredio svoje profesionalno znanje i veštine, takođe izlazim kao neko koji je sa najboljeg mogućeg mesta pokupio radnu etiku koja će biti tekako primenljiva i cenjena u svim drugim organizacijnim kulturama i sredinama.